Četvrti po redu Čačanski polumaraton održat će se u nedelju 25. septembra u 10 časova. Trka koja okuplja kako profesionalne sportiste, tako i rekreativce i ljubitelje sporta. Taj događaj prerasta u jedno tradicionalno dešavanje u našem gradu koje okuplja ne samo ljubitelje sporta iz naše zemlje, već i iz regiona i otvara vrata da i mi na neki način vršimo prezentaciju naše privrede i naših turističkih objekata, rekla je Snežana Ilić, član organizacionog odbora Čačanskog polumaratona. Kao i svake godine će se krenuti ispred proleća i staza je jasno obeležena, sertifikovana, imamo naravno i službe hitne pomoći, policije i redara koji će ispratiti sve da kako ne bi došlo do nekih neželjenih događaja. Naravno brinemo i o zdravlju naših trkača. Imaćemo par okrepa koje će takođe uveliko pomoći da se postignu što bolji rezultati. Mi imamo tri trke, to su tri glavne trke. Trka na 5 km, odnosno trka zadovoljstva, zatim trka na 10 km i trka polumaraton, to je glavna naša trka. Ukupno trenutno imamo blizu 750 prijavljenih na samu trku. Mi smo morali, da kažem, i da zatvorimo prijave, zato što je bilo stvarno veliko interesovanje, ali se nadam već sledeće godine da taj propust podignemo na još više nivo. Jednostavno, naši kapaciteti trenutno nisu u mogućnosti da podignemo trku da bude preko 1000 trkača. Ove godine je za ovu manifestaciju opredeljeno 900.000 dinara. Pored tog iznosa, grad Čačak je na raspolaganje stavio sva svoja javna preduzeća. Tu će biti uključeni pored radnika Sportskog centra mladosti, radnici parking servisa, vodovoda i komunalca i želimo da na taj dan protekne bespekorno u našem gradu, istakao je Miloš Stevanić, pomoćnik gradonačelnika Čačka. Grad Čačak je već i poznat na atletskoj mapi Srbije. Mi smo preko dve godine rekonstruisali atletski stadion, što je sigurno donelo i popularizaciju atletike u našem gradu. Ovaj čačanski polumaraton je stvarno manifestacija koju možemo da se ponosimo i sigurno ćemo narednih godina ulagati veća sredstva. Želimo još dodatno da je unapredimo kako bi stvarno i prešli tu granicu od 1000 učesnika na polumaratonu. Deo kotizacije takmičara i deo sredstava prikupljenih od sponzora ovog sportskog događaja biće opredeljen za humanitarne svrhe. Pored glavne trke polumaratona održat će se i dve kraće trke, kao i trke u kojima će učestvovati najmlađi Čačani. U nedelju već od 9 časova će biti zatvorene centralne gradske ulice, a sve trke startuju ispred restorana Proleće u centru grada.